Ti čekaš bebicu, jel? Jesi u drugom stanju, čekaš bebicu, jel? Da. Jao, divno, neke sa srećom. Hvala. Mislim, kad su bile prijeve, nije se to desilo. Meni si najbolja do sada. Imaš božanstvenu boju, jako si, bila si tačna, uživala si, prelepa je pesma i baš onako, baš si svoja na svome. Unela si neku radost čim si ušetala na binu, videla se da ti je dobro ono, u svojoj koži.